Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi u našem redovnom terminu pratite politički magazin Oni kažu. Pretpostavljam da ste iz našeg redovnog informativnog programa mogli da vidite da je potpredsednica vlade i ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović obišla radove koji možda i najviše interesuju Piroćance, s obzirom da smo i sami svjedoci da su svi ovi radovi praktično od Pirota do Bele Palanke i završeni, ali je sve nas jako interesovalo kako će izgledati i kada će biti zapravo završen onaj deo koji ide iznad Sićevačke klisure kako bi Piroćanci bili u mogućnosti da mnogo brže stižu do Niša i naravno da se od Niša brže stiže do bugarske granice. Ovo je naravno samo jedna od tema za razgovor sa vašim i mojim gošćem. Ja pre svega želim dobrodošlicu Zoran Mihajlović u našem studiju. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili ovoga puta za gledalca. Uvek dobroveče, hvala vam. Dakle, rekao sam, obišli ste radove i rekao sam da je to i najinteresantniji zapravo deo ove trase koridora 10, s obzirom da tu nismo mogli da pratimo kako idu radovi, ali su se odvijali iznad Sićevačke klisure. Pa nekako sad su ostale najteže deonice, tako je to uvek pred kraj. Jedno je u Grdavičkoj klisuri, drugo je u Sićevačkoj klisuri. Ono zbog čega sam ja danas konkretno ovde, zato što danas počinju radovi, odnosno postavljanje asfalta na 12,3 km preostalih delova u Sićevačkoj klisuri. To je ono što je u stvari se čekalo i zato sam prosto želala da dođem, da razgovaram i sa izvođačima. Grčki izvođač Aktor radi tu deonicu. To je zaista najteža deonica na ovom istočnom kraku i onako kako smo i planirali, sve će biti gotovo, kad kažem sve, dakle i istok i jug gotovi tamo negde do oktobra, kraja oktobra meseca. Umeđu vremenu mi već sada radimo opremanje tunela sa opremljenim svim tunelima, jer to nije mali posao. Sve će biti gotovo kraj novembra, najkasnije 1. decembar, prosto puštanje u saobraćaj. I konačno Srbija posle 3-4 decenije priča o koridoru 10, ima završen koridor 10 od severa do juga, od severa do istoka. Srbi su stalno pričali o tome da se nalaze praktično na čvorištu Evrope, dakle da je Srbija veoma bitna tranziciona deonica. Postojale su neke priče da bi mogao saobraćaj da se preusmeri od Bugarske preko Rumunije. Šta će ovo zapravo na kraju značiti? Prvo da vam kažem nešto, saobraćaj jeste na neki način bio preusmeren do pre 4 godine, išlo se mnogo više preko Bugarske i Rumunije, iako tamo postoje, iako je duži put, dakle gotovo 100 km duži put nego preko Srbije, zato što prosto Srbija nije imala završen koridor 10. Sada se stvar zaista menja i to govore podaci. 2012. godine je kroz Srbiju prošlo 34 miliona vozila, ove godine mi očekujemo 54 miliona vozila. Dakle, to je 20 miliona vozila više, to su ta tranzitna vozila, odnosno dakle svi oni koji putuju preko Srbije. To znači da mi možemo konačno kažemo da se taj saobraćaj posljednje 2 godine vraća na koridor 10. Za nas to nije važno, znate, samo zbog toga da kažemo broj automobila koji je prošao Srbijom, nego zato što to znači sigurno duž koridora, prosto otvaranje i mnogih uslužnih objekata i mogućnosti da se otvaraju i neka mesta za neke nove fabrike. 50 fabrika je otvoreno u prethodnih 5 godina, samo na koridoru uz praktično koridor 10 i jednim delom uz koridor 11. Znači, bez autoputa i te veze autoputa sa železnicom, dakle i sa drugim regionalnim putevima, nema razvoja. Dakle, nema mogućnosti da ljudi normalno... Mislim, toliko su ljudi svesni, naročito u ovom kraju su svesni i znaju šta za njih znači, dakle, koridor 10, naročito kad govorimo o Pirotskom okrugu. A sada, mi smo nekoliko puta snimali čitav onaj deo koji ide do bugarske granice, ali s obzirom da se televizija Pirot vidi čak i do Kruševca, želim da vas pitam za one ljude koji planiraju odmore. Šta to će značiti praktično sada za njih? Počinje sezona godišnjih odmora, očekujem i veliki broj ljudi koji će prolaziti pre svega iz Nemačke. Počinje sezona godišnjih odmora, ali dakle mi još uvek radimo, dakle u Grdeličkoj klisuri, radimo u Sićevačkoj klisuri ovih 12 km i radimo Srpska, još jednu deonicu Srpska kuća Levosuje, to je 8,5 km, od čega očekujemo da možda najkasnije u septembru pustimo 6 km, a da još ova 2 km pustimo negde krajem septembra. Znači, suštinski tek sledeće godine mi možemo reći da kad krenete na odmor više nema ni jednog radnika, ni jednog dela zatvorenog puta, ni jedne mašine, konačno taj koridor će funkcionisati onako kako u stvari i treba. Ja sad, ljudi koji su pratili štampu, mogli su da vide da ste vi pre par dana u štampi najavili da će samit koji se očekuje u Sofiji biti jako, jako interesantan, pre svega i zanimljiv za Srbiju, s obzirom da će se pored evropskih partnera pojaviti i predstavnici Kine.
ali da pojasnimo našim gledalcima šta to zapravo znači. Pa znači šta, Srbija ima zaista dobre odnose s Narodnom republikom Kinom i kad pogledate infrastrukturu, dakle sve ono što se radi u Srbiji, u železnici, u putevima, dakle u vodnom saobraćaju, negde oko 50% u stvari jesu investicije sa kineskim partnerima, finansirane, dakle, iz kredita koje mi zaključujemo sa Narodnom republikom Kinom. I moram da priznam da u odnosu na sve države u regionu, Srbija je ta koja od tog kolača preferencijalnih, dakle, kredita, dakle, pod povoljnim uslovima, Srbija je ta koja taj kolač koristi najviše. Ono što smo mi već nekako dogovorili, to je ta treća deonica za brzu prugu Beograd-Budimpešta. Dakle, mi radimo brzu prugu na 200 km na sat Beograd-Budimpešta. Prva i druga deonica od Beograda do Stare Pazove se već radi, od Stare Pazove do Novog Sada. Mi sada u Sofiji potpisujemo komercijalni ugovor za treću deonicu, najtežu deonicu i finansijski, a i tehnički najtežu. 940 miliona dolara košta ta deonica i mi potpisujemo komercijalni ugovor. U isto vreme očekujemo, dakle, i krajnji, finalni dogovor oko ugovora o finansiranju za deonicu na autoputu koridora 11, a to je dakle od Preljine do Požege. Mi smo potpisali već komercijalni ugovor i 1. marta sledeće godine počinjemo to da radimo. Takođe očekujemo, dakle, dalje dogovore oko finansiranja obilaznice oko Beograda. Znači, to su sve projekti koji su dosta teški, finansijski teški. To nije sve. To su neke stvari koje su već rađene, dogovorene i sada prosto smo u nekom poslednjoj fazi. Ali ono što građani takođe želim da znaju, prosto ovo nije kraj. Dakle, mi sledeće godine počinjemo da radimo na nekoliko koridora i autoputeva. Jedan koridor je autoput koji je veoma važan za ovaj deo, jeste između ostalog autoput, svi ga zovu autoput mira. Dakle, to je autoput Niš-Merdare-Priština, pa posle Albanije izlazak na Luku. Dva su razloga zašto radimo taj autoput. Jedan razlog jeste što Srbiji strateški treba da izlazi na more, Srbija to nema. Dakle, i preko Crne Gore, a i preko Albanije, to je, dakle, ona vizija strateška. Ali ono što je važno za građane i za pre svega naša preduzeća jeste što prva ta deonica, Niš-Pločnik, koju mi počinjemo da radimo, da gradimo sledeće godine. Dakle, ove godine se završava ta dokumentacija i sve ono eksproprijacije već novac je izdvojeni, tako da to su neke stvari koje su već u toku prosto. Ove sledeće godine počinje izgradnja, dakle ta deonica blizu 40 km, tu će raditi naše kompanije. To je pre svega za naše ljude. S jedne strane za naše kompanije, s druge strane dobro je za sve one ljude koji žive u tom delu Srbije. Znači, to je autoput koji počinje da se radi, to je investicija od 800 miliona evra. Prvi deo za što smo obezbedili novac u budžetu je 200 miliona evra, upravo za ovu deonicu Niš-Pločnik. Dakle, onda ćemo, kako budemo dalje završavali ove delove, tako ćemo dalje izdvajati novac. Znači, to je jedan autoput. Drugi autoput, veoma važan, jeste da napravi vezu između koridora 10 i koridora 11. Dakle, takozvani Moravski koridor. Mislim, o njemu se priča 2-3 decenije. Sve što je trebalo dokumentacije mi smo takođe završili. Ne znam koliko ljudi znaju, ali pre nego što vidite radnika na putu da nešto kopa i da radi, kad govorimo o autoputu, pre toga najmanje 2-3 godine prođu samo u pripremi svega. Od prostornog plana, plana područja posebne namene, od projektne dokumentacije, od eksproprijacije, od plana idejnog projekta, pa plana za građevinsku dozvolu i tako dalje. Znači, puno je tih stvari koje moraju da se pripreme, da se ne bi desilo da uzmemo kredita, da nemamo planove i projekte. Dakle, kad smo to sve završili, onda krenemo u razgovor sa onim koji je potencijalni izvođač i koji će to raditi. Dakle, sledeće godine počinje Moravski koridor, 107 km autoputa. Za mene, ja smatram da je to jedan od najvažnijih projekata. Dakle, jedno je koridor 10 koji sad završavamo, drugo je taj koridor koji ide kroz centralnu praktično Srbiju ka Crnoj Gori. Moramo ih vezati ako hoćemo od Srbije koja nije velika da napravimo jednu dobro povezanu zemlju. To ste da spitam, šta će se dešavati sa vezom sa Crnom Gorom, s obzirom da će da je veliki broj Srba i dalje i leto i često putuje. Ne samo za puteve, to je taj drugi deo. Recimo, naravno za putnike je važno i to ljudi gledaju od toga da idu na more. Ali s druge strane za državu, za prevoz tereta, za luku Bar, koja je jedna od najvažnijih luka u ovom delu, izlazak Srbije na more, dakle mi nastavljamo radove. Mi ove godine puštamo deonicu od Obrenovca do Preljine, to su 102 km autoputa. Znači, mi već imamo Ljig Preljina 40 km puta, radimo i završavamo do septembra od Obrenovca do Preljine, znači ukupno 102 km autoputa se na jesen pušta. Na neki način mislim da je to važno i zbog bezbednosti. Pre svega mi ćemo tako rasteretiti Ibarsku magistralu onako kakva ona jeste i imat ćemo taj autoput. Rade se već radovi od Novog Beograda do Surčina, od Surčina do Obrenovca. Sljedeće godine počinju radovi, dakle, od Preljine do Požege. Ta deonica od Preljine do Požege, dakle, to je sve koridor 11 ka Crnoj Gori, je važna iz dva razloga. Jedno je nastavak dole posle ka Crnoj Gori, a drugo je nastavak ka Kotromanu, odnosno za budući autoput Beograd-Sarajevo. Što se tiče
tiče posljednje deonice, dakle od Požege do Boljara, to je deonica gde smo potpisali ugovor da se radi projektna dokumentacija. To je veoma teška deonica, vrlo skupa deonica, procene kažu 2,2 milijarde evra da je deonica. Prema tome, samo projektno-tehnička dokumentacija košta neverovatnih 50 miliona evra. To su velike pare. Mi hoćemo da uradimo dokumentaciju, onda ćemo da vidimo... Da li će Srbija zaduživati da bi to radila ili postoje neka realna sredstva u budžetu? Mi sad možemo sve. Zaista možemo sve. Dakle, mi sad recimo kod obilaznice gledamo da jedan deo finansiramo, kod obilaznice za Beograd, da finansiramo iz sopstvenog budžeta. Dakle, mi možemo i da se zadužimo i da damo garancije. Mi možemo da idemo na privatno javno partnerstvo, dakle na druge oblike finansiranja. Mi smo dovoljno stabilni, ali ne trenutno stabilni. Dakle, mi imamo kontinuiranu stabilnost budžeta koju nam na kraju krajeva potvrđuju međunarodne finansijske organizacije i možemo dakle da biramo šta ćemo. Postoje određeni delovi, određeni putevi koji mogu da idu recimo u privatno-javno partnerstvo. Mi nemamo ništa protiv da se recimo ta deonica od Požega do Boljara razmišlja o nekoj vrsti koncesije. Ali da vidimo kakva je to koncesija. Jel to znači da će onda naplata da bude, da će neko drugi naplaćivati ne znam koliko godina deo Čačka koji je najfrekventniji deo. Ili ćemo ipak kao država da možda fazno vidimo kako ćemo to da radimo. Dakle, to su sada stvari ekonomskih analiza sa Ministarstvom finansija. Sve ćemo staviti na sto. Ono što je najpovoljnije za Srbiju, to ćemo uraditi. Dakle, koridor, kao što sam rekla, još ovaj autoput. Nešto od toga, poput, na primjer, nekih drugih deonica, brzih saobraćajnica, također može da ide u privatno-javno partnerstvo. Mi ćemo, između ostalog, početi sljedeće godine da radimo autoput od Rume do Šapca, od Šapca do Loznice ide brza saobraćajnica, također Zrenjanin-Novi Sad. Dakle, to su sve... Sve gde smo pogledali i videli da prosto postoje delovi koji ne mogu da funkcionišu privredno ukoliko nisu isprepričani sa autoputevima ili sa brzim saobraćajnicama, mi to radimo. Ja sada želim da vas pitam i šta će se dešavati konkretno sa železnicom? Najavili ste završetak radova na oba kraka koridora 10, dakle i ka Vranju i ka Pirotu. Može li država, kao što je prioritet bio sada izgradnja ovog koridora 10, da odluči da i železnica bude prioritet na sličan način, s obzirom da stariji se sećaju da je železnica bila ravnopravni vid saobraćaja u odnosu i na autobuski saobraćaj. Mnogi su ljudi putovali železnicom, a u ostalom ko je putovao na zapad zna kako izgledaju vozovi. Baš tako, potpuno ste u pravu. Mi jesmo odlučili da je železnica prioritet. Putevi se razvijaju i rade. Tačno se zna u nekim godinama šta se radi i za sve je to pripremljena dokumentacija i već znamo kako se finansiraju. Ono što smo mi pokrenuli pre 4 godine jeste železnica. Mi smo prvo morali da napravimo red u železnici. Dakle, reći ću vam da pre 4 godine se nije znalo, nije postojao popis u železnici, nije se znalo šta železnica ima, s čim uopšte raspolaže. Pa krenemo od toga, da ne govorimo od strukture opreme, od toga da su uzimani krediti, a da recimo ti krediti koji su uzimani za železnicu 2008. 6. godine se tek danas iskorišćavaju jer kad su uzeti, a to nisu bile male pare, nije postao ni jedan jedini projekat. Dakle, sve smo to počistili, sredili i uredili. U isto vreme smo krenuli da radimo velike projekte u železnici. Dakle, jedno je na koridoru 10, dakle upravo Beograd-Budimpešta brza pruga, na njoj čuveni Žeželjev most koji je evo konačno završen. Dakle, zatim smo potpisali u decembru prošle godine sa Evropskom investicionom bankom jako važan deo Niš-Dimitrovgrad, dakle i modernizacija i elektrifikacija pruge i obilaznica oko Niša, dakle obilazna pruga o kojoj se također pričalo najmanje 30-40 godina. 270 miliona evra je vredan taj projekat. Sve smo prvo pripremili, dakle sad se već sprovodi eksproprijacija u Nišu vezano za tu izgradnju, dakle i mi imamo sljedeće godine i taj deo. Ono što nismo ugovorili još uvek, a što je prioritet za nas, jeste upravo između Beograda i Niša. Dakle, to je taj nekako krvotok koridora 10. Delom imamo pripremljenu dokumentaciju, delom ne. Postoje dva zainteresovana partnera za to. S jedne strane su i kineske strane, s druge strane je i ruska železnica. Ruska železnica između ostalog radi puno na našim prugama i moram da kažem da ono što oni rade zaista rade na vreme, u standardu, u kvalitetu, onako kako je potrebno. Razgovaramo sa njima prosto da vidimo koji su uslovi najbolji. Možemo da biramo. Dakle, zaista možemo da biramo. Možemo da biramo i uslove finansiranja i to na koji način ćemo raditi. Isto tako, železnički deo koridora 11, dakle pruga Beograd-Bar, mi smo prošle godine rekonstruisali 77 km te pruge. Prvi put posle 50 godina, dakle, smo to uradili, to od Resnika do Valjeva. Nastavljamo dalje da radimo, dakle, od Valjeva ka granici. Treba nam za to po našem nekoj proceni, ne nekoj nego iz projekata, dakle, 2-2,5 godine je potrebno da se kompletno rekonstruiše.
postoje delovi koji su veoma zahtevni, koji nisu rekonstruisani, tuneli koji su često u ozbiljnim problemima, znači za dve i po godine to može biti godine. I to su dve najvažnije. Naravno da postoje određene regionalne pruge. Sve gde smo rekonstruisali pruge, stavili smo nove vozove, te pruge idu minimum, dakle 120 do 150 km na sat. To sad izgleda, dakle to što je urađeno zaista moderno i kako treba, a sad bi trebalo da radimo dalje. Želim da iskoristim vaše prisustvo i da vas pitam o pitanju koje interesuje mnoge Piroćance. S obzirom da pre mjeseci po dana ovdje kod nas u studiju bio i ministar Trivan, pričali smo o izgradnji mini hidrocentrala u Parku prirode Stara planina i puno se priča o tome. U Pirotu postoji i udruženja građana koji se protive svemu tome i nekako ministar Trivan je bio izreći da je on protiv izgradnje hidrocentrala u Parku prirode Stara planina, ali da vaše ministarstvo zapravo izdaje dozvole. Kakav je vaš stav o tome? Pa dobro, kolega Trivan, prvo je moramo ovo se upoznati sa cijelim procedurama. Znate kad izdaje ministarstvo građevine dozvolu? Poslednje. Dakle, kada sva ministarstva u vladi, sve agencije, institucije, kada u stvari investitor prikupi sve što mu je potrebno da bi izgradio negde malu hidroelektranu. Nevezano sad uopšte da li u parku prirode ili na nekom drugom mestu. To znači najmanje 10-15 dokumenata je potrebno. Tek kad sve to imate, onda dođete na kraju Ministarstva građevine, koje kada vidi da imate sve od papira što zakon kaže da morate da imate, ministarstvo, iako je to u skladu sa zakonom, ministarstvo tek onda i za građevinsku dozvolu. Znači, mi smo poslednji. Pre nas dozvole daje upravo Zavod za zaštitu prirode, koji se nalazi u sklopu ministarstva za zaštitu životne sredine. E sad, ja mogu da razumem, naravno, da imamo ljude koji su za, koji su protiv, koji imaju milion razloga za i milion razloga protiv, ali dok je na snazi određeni zakon, onda svi mi moramo da sprovodimo zakon. Nemam ništa protiv da Ministarstvo za životnu sredinu prosto pokrene inicijativu i da menja zakone, to mora da uđe u javnu raspravu, moramo svi o tome da razgovaramo. Tako da, mislim da to je prosto odgovor, ja sam reagovala na to, zaista mislim da verovatno kolega Priva nije bio potpuno upoznat. Da, mi smo izdali, ali tek nakon što je Ministarstvo životne sredine i za te predmetne čak mini hidroelektrane o kojima je konkretno reč, da ne govorimo o drugim, te kada su oni izdali svoje saglasnosti. Ali što to praktično znači, čisto da kažemo ljudima, da li će se graditi te mini hidrocentrale ili ne? S obzirom da i sama Evropa forsira, čini mi se, obnovljive vidove energije. Svi na svetu forsiraju obnovljive izvore energije i ja se uvek slažem da sve što se radi mora da se radi pre svega u skladu sa zakonom i u skladu sa poštovanjem svih principa koji su i principi održivog razvoja i prirode. Sve treba da se uradi. Ali, znači, ako imamo jedan zakon i ako smo tih 4-5 zakona iz životne sredine konkretno doneli, onda ako smatramo ili ako postoje bilo kakve inicijative koje imaju za sebe argumente i tako dalje, ako smatramo zaista da to ne treba, zato postoje javne rasprave. Zato nijedan zakon ne treba da se donosi bez javne rasprave. Hoćemo da menjamo zakon, u redu, ministarstvo će dati predlog, ljudi će davati svoje mišljenja, u javnoj raspravi ćemo se dalje dogovarati. Prema tome, to je odgovor generalno. A o tome da li će neka mini hidroelektrana da se radi, ako ima sva dokumenta koja treba da ima, znate, ne možete vi investitora u tom smislu sprečiti. Kao što ne može ni ministar da kaže ja kočim zakon. Niko ne sme da koči zakon. Dakle, ni ministar, ni ne ministar. Dakle, zakon se sprovodi. Ako ga nećemo, onda mora da se sedne da se vidi šta tu treba uraditi. Ono što sam još samo za kraj želeo da vas pitam, bila je aktualna priča o izgradnji gasovoda kroz Srbiju i puno se pričalo o tome. Piroćanci dugo nisu znali da li će biti taj ulazak preko Zaječara ili preko Pirota. Jako bitno, koliko je čitava ta priča i kočenje oko početka gasovoda, za koju Srbija naravno nije kriva, ali utiče i na rad vašeg ministarstva s obzirom da se još uvijek praktično ne zna kako će gasovod ući u Srbiju. Da vam kažem nešto, Srbija zaista ne može da utiče na sve. Mislim, to su neke velike odluke koje najmanje stvarno imaju veze sa Srbijom, ali s druge strane Srbiji treba. Dakle, nema tog gasovoda koji Srbiji ne treba. Znači, mi smo uvek spremni da menjamo i prostorne planove i sve što je potrebno kad govorimo sa stanovišta ministarstva koje ja vodim. Kad generalno govorimo sa stanovišta vlade, mislim da na svaki način uvek treba da se trudimo i da učinimo sve što možemo, da imamo još neki pravac dotoka gasa. Zato što to znači da ćemo biti energetski stabilniji. Ako nismo energetski stabilni u današnjem svetu, nema tog razvoja. Tako da nadam se da će tu biti pomaka. Kao što znate, obezbeđeni su novac za gasovod, dakle Niš Dimitrovgrad, i ja zaista verujem da ćemo to sada mnogo brže da radimo nego što je to nekako izgledalo u prethodnih 10 i više godina. Još samo za kraj da vas pitam, kako ste zadovoljni saradnjom sa velikim investitorima? Pirot, na svu sreću, ima jednog od najvećih investitora u Srbiji. U pitanju je kompanija Michelin, koja posluje već dugo i uspešno u Pirotu, šire kapacitete.
Koliko ste kod izgradnje Koridora 10 pratili te neke njihove, neću da kažem zahteve, ali potražim... To je sve normalno. Znate, neko bi naravno kritikovao i neko bi vjerojatno rekao zašto se neke stvari rade. Ja opet mislim i uopšte vlada Srbije razmišlja drugačije. Nama su investitori potrebni. Nama je svaki investitor potreban. I sve što je potpuno prirodno u svakoj drugoj državi, a što ne bi bilo prirodno u Srbiji. Znači, ja bih pre da možda pitamo investitore šta oni kažu kako je raditi sa vladom Srbije. Dakle, svaki investitor koji se pojavi u Srbiji želi da ulaže i na kraju se ispostavi da napravi fabrike i tako dalje, zaposle određeni broj ljudi, taj investitor ima svog mentora u vladi Republike Srbije. Svako ko dolazi da radi bilo što u ministarstvu koje ja vodim, ima državnog sekretara ili pomoćnika koji vodi projekat od početka do kraja. To znači, investitori imaju dva zahteva. Jedan je da brzo dođu do dozvola, drugi je da imaju infrastrukturu. Dakle, da budu povezani na autoput, da budu povezani na železnicu, da postoji mogućnost, dakle, da svoju robu plasiraju što brže. Pa to je dobro za tu firmu, dobro je. To samim tim znači da je dobro za ljude koji tu rade. Sve što možemo mi zaista radimo. Dakle, naravno, postoji tu raznih zahteva koje ne možemo da izađemo u susret, ali ono što možemo da obezbedimo konkurentnost koja je važna za nas, mi to radimo. Hvala vam na vremenu koje ste ovog puta izdvojili za gledalce televizije Pirot. Hvala. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu na regionalnoj televiziji Pirot. Ovo je ujedno bila i posljednja ovo sezonska emisija Oni kažu. Ja se nadam da ćemo se ponovo vidjeti na jesen, ali naravno pozivam vas da pratite i letni program televizije Pirot. Prijetno!